Teroristi su preneli rat na ulice evropskih metropola. Znate da su udarili juče i u samo srce starog kontinenta. U tri bombaška napada na aerodromu i u metrou u Briselu poginulo je najmanje 34 i povređeno više od 230 ljudi. O ovom tragičnom događaju danas pišu svi domaći štampani mediji, svi strani mediji, čije stranice ovoga jutra prelistavamo sa profesorom doktorom Goranom Matićem. On je naučni saradnik Instituta za uporedno pravo, on je profesor na Univerzitetu Unio Nikola Tesla i ekspert je za nasilni ekstremizam, političke delikte i terorizam. Želim vam dobro jutro i dobrodošlicu u ovaj program. Evo da krenemo od politike i naslovne strane. Udar na prestonicu Evrope. Islamska država preuzela odgovornost za jučerašnje krvoproliće u Briselu. Je li Evropa stvarno ovo u ratu? Evo, vidite, ako gledate primarno dejstvo terorista, medijsku zastupljenost, oni su postigli puni cilj. Znači, u svim elektronskim pisanim medijima oni su udar na vest. U celom svetu. U celom svetu. Znači, vest je munjevito obišla Evropu i faktički sa minimalnim sredstvima i minimalnim žrtvama na strani terorista, je li dva do tri terorista koja su izgubili život i sredstva koja su uložena u eksploziv i ovo, oni su postigli maksimalne efekte, je li, gledano kroz komercijalnu... Mislite, sa tako malo novca? Sa tako malo novca, znate. To je neka dimenzija o kojoj niko ne govori, a ona je prisutna. Kao što znamo, 21. vek je vek informacija, znači informacija se nalaze svuda, a iz mora informacija treba se nametnuti, znači kako se nametnuti, nametnuti se političkim nasiljem, terorom i strahom. Dobro, da li je ovo terorizam sada ili je vojna, gerilska akcija? Kako vam ovo izgleda? Ovo izgleda kao odlično izvedena teroristička akcija, međutim ne može se izbeći utisak da organizatori i izvršioci ove akcije imaju vojno iskustvo na terenu, jer faktički tu je reč o koordinaciji aktivnosti, tu je reč o pripremama, tako da može se govoriti o jednoj dobro organizovanoj subverzivnoj gerilskoj akciji izvedenoj na teritoriji strane države, jeli, vojničkom terminologijom. Da, većina novosti piše Islamska država počinila masakar u Briselu, džihad udari u srce Evrope, povređena i dvojica naših državljana. Federica Mogherini kaže solidarišemo se sa patnjom svih žrtava. Vladimir Putin kaže zločin varvara koji preti svim narodima sveta. Barack Obama, pobeda nad ovim zlom je naša obaveza. Da li su ovi napadi u Briselu, profesore, razlikuju od terorističkog akta u Parizu ili ne? Pa vidite, oni se po metodologiji izvršenja ne razlikuju mnogo. Međutim, po stilu organizacije i po žrtvama i po odabiru ciljeva se razlikuju. Vi vidite da je sada cilj kritična infrastruktura, dakle aerodrom i metro. A u Parizu je bio cilj mesta gde se skupljaju građani ili koncert, gde se nalaze turisti i ovo. Ali po metodologiji izvršenja vrlo isti način razmišljanja, da ne kažem isti potpis izvršioca, organizatora zapravo. Dnevnik danas osveta džihadista za hapšenje Abdelslama u terorističkom napadu na aerodromu i stanici metro u Briselu ubijenje najmanje 34 osobe, a više od 230 povređeno. Napadi su se dogodili samo nekoliko dana posle hapšenja tog glavnog osumnjičenog za organizaciju terorističkog akta u Parizu. Da li je to osveta za hapšenje? Sada svi ljudi, sada svi mi koji smo gledali ovo juče na televiziji, smo došli do zaključka, pa jeste nekako logično da to bude upravo taj Brisel, jer je u Briselu uhapšena ta osoba, ali niko to nije mogo da pretpostavi samo nekoliko dana pre kada je ta osoba i uhapšena. Jer jeste bilo logično da udare na Briselu? Nažalost, kao što mnogi stručnjaci kažu, mi raspolažemo samo sa spekulacijama, analitičkim informacijama, bez potvrde tih informacija na terenu. One su sa izvršiocima ovog akta otišle u grob. Dakle, ako gledamo sled događaja, sasvim je logično, ima osnova da se tvrdi da je to neka vrsta odmazde za hapšenje i druge aktivnosti briselske policije. Vi zaboravljate da je briselska policija vrlo aktivna već 4-5 meseci i da je usledio čitav jedan talas hapšenja. Ovo su samo završna hapšenja ovih lica koja su organizovala terorističke akcije. Faktički, briselska policija je izuzetno prisutna i vojska i vidljiva u tim arapskim kvartovima i vrše konstantan pritisak na to stanovništvo. Znači, oni su namerno vidljivi iz tog razloga. Jest, jest. Ali kao što vidite, i najviši stepen
bezbednosti i vidljivost vojske i policije i široke aktivnosti službi bezbednosti podržane, znači, od svih okolnih službi bezbednosti, čak i iz arapskog sveta, nisu dale očekivane rezultate. Jeli, akcije nisu sprečene, mada su umanjene, mada nisu izvedene do kraja. I opet govorimo o velikim žrtvama, nažalost. Informer, Evropa u ratu, bombaši samoubice razneli se na briselskom aerodromu i u metrou u blizini sedišta Evropske unije. Informer piše da sada vlada panika, nuklearne elektrane u Evropskoj uniji su nova meta bombaša iz ISIS-a. Da li sada treba ovakve, na ovakve objekte posebno nekako obratiti pažnju i dodatno ih osigurati, jer ljudi kažu ako su napali glavni grad Evropske unije, gde je sedište, znamo čega sve već, pa i NATO između ostalog i Evropske unije i Evropske komisije i svega što je važno u Evropi, neće stati na tome. Svaki objekat kritične infrastrukture je potencijalni cilj terorista. Najosjetljivije su nuklearne elektrane, jer se sa jednim malim napadom na njih izazivaju najveći efekti. Međutim, nemojte zaboraviti da su tu i vodovodi, da su tu i klasične elektrane, da su tu i sredstva za prenos komunikacija, jeli 21. vek, vek sajber bezbednosti. Vi napadom na mrežu, znači, možete ostaviti čitavu državu bez komunikacija, bez semafora, bankarski sistem, jeli, ako se sećate slučaja Estonije i Gruzije. Znači, te aktivnosti mogu da koriste i teroristi i to se zove takozvani hibridni rat. Kombinacija klasičnih terorističkih ili gerilskih aktivnosti u kombinaciji sa napadima u sajber prostoru. Ali na našu radost još uvek nema tih napada u sajber prostoru. Kurir piše Evropa u ratu, teroristi izveli seriju bombaških napada u belgijskoj prestonici. Srbin koji preživao masakr kaže ljudsko meso padalo je po meni. Koju su poruku poslali teroristi tako što su udarili u srce Evrope? Pa vidite, Brisel nije samo Belgija. Brisel je sedište svih evropskih institucija. Brisel je sedište NATO-a. Dolazi nam katolički Božić. Faktički poruka je niste bezbedni na svoje... I to je sad u nedelju već. Ali treba ljudi da se plaše sada... Yes, i ljudi se plaše. Svog uskrsa. Ljudi se plaše, ljudi će otkazati komercijalna putovanja. Nemojte zaboraviti da u Briselu ima najviše turista kada su ti praznici uskršnji i novogodišnji. Ovo Brisel je prosto prepun turista sa svih strana. Znači, saobraćaj će da doživi kolaps, turizam će da doživi kolaps. Mislim, neće doživjeti kolaps, ali efekti neće biti kao oni što su očekivani. Ali opet, poruka je jasna. Rat je sa teritorija Libije i Sirije prenet na teritoriju Evrope. Malo se zaboravlja da je ISIL izvršio terorističke akcije u 20 država i da je to već u kontinuitetu preko 70 akcija terorista po celom svetu. Znači, Evropa, Azija, Afrika, oni su vrlo aktivni. Znači, što im se više nanosi udara na terenu Sirije, oni pokušavaju da to amortizuju terorističkim napadima izvan. Znači, teritorije Sirije, u ovom slučaju imamo Evropu kao cilj. I ako se sećate najava terorista, znači imali smo Pariz, Brisel i treći cilj je bio London. Znači, London je najavljen kao sledeći cilj. Da. I da li sada se, evo Alo piše, desetine mrtvih i više od 230 povređenih u napadima po Briselu. Dakle, najavljen je, kao što ste rekli, i Pariz, i Brisel, i London. Dogodili su se dva od ova četiri, Pariz i Brisel. Jer se ovi sada treba da se pripreme, da se plaše. Pa, pripreme se vrše već 10 godina od napada na kule Blizankinje u Njujorku. Znači, sve su službe, sve su države promenile pristup terorizmu, uveden je strategijski koncept odbrane od terorizma kao jedan specifikum. Na tome se radi ozbiljno već 15 godina, ali terorizam uvek menja svoje oblike ispoljavanja, tako da države i ovi represivni aparati i obaveštajno-bezbednosne službe, kada se pripreme za jedan oblik terorizma, on se transformiše najčešće u drugi oblik terorizma. Da li Evropska unija ima odgovor, odnosno da li mora da ima odgovor na ovo što se događa? Evropska unija ima odgovor, Evropska unija ima i dokumente i institucije koje se bave borbom protiv terorizma i ima jednu bezbednostnu politiku koju vodi Mogherini. Međutim, Evropska unija još uvek tretira terorizam kao
težak oblik kriminaliteta za razliku od SAD-a koji terorizam tretira kao vojni izazov i odgovara na njega ratom. Ja se bojim da će... Pa nije greška... Uviđenju Evrope, terorizma. Nije greška, to je jedan od pristupa teorijskih. Ali povećanjem napada i povećanjem žrtava može da se desi da se strateški kurs Evropske unije promeni i da Evropa počne da doživljava terorizam kao vojni izazov. Što će opet značajno promeniti politike Evropske unije i institucije Evropske unije koje se bave borbom protiv terorizma. Da li sve ovo može da se dešava? I vi ste sigurno čuli teorije da, pa to su sigurno ove izbjeglice, ove ljudi koji su prolazili i ovde kroz Srbiju pa išli dalje, gore negde... Da bi stigli do Nemačke, ko zna ko je sve tu bio među njima, to su možda i oni. Je li tu ima logike u takvom razmišljenju? Da li se treba plašiti bez razloga tih ljudi ili treba uvek biti oprezan? Jer evo vidimo što se dešava. Pa vidite, velika je masa sveta koja prolazi preko granica i statistički ako se kaže da na 1000 civila ili bude infiltriran jedan borac, to je vrlo moguće. Na 1 000 000 ili koliko to dođe, to su preko 100 obučenih boraca. Zaboravlja se da u svim tim državama već postoji jedan jak, da kažem, muslimanski arapski kokus koji je tu već više od dekade. Mi govorimo o drugoj, o trećoj generaciji ljudi koji formalno imaju evropsko državljanstvo, ali koji se značajno nisu promenili. Pored toga imamo migrante i imamo treću kategoriju o kojoj se vrlo malo govori, imamo konvertite. Znači, vi vidite ako analizirate strukture ISIL boraca da ima dosta konvertita iz Holandije, iz Nemačke, iz Velike Britanije, iz Kanade. Znači, ljudi koji prelaze u drugu veru postaju radikalni muslimani i idu kao u avanturu. Paralela se može napraviti kao kad je bio španski građanski rat, mislim, 30. godina, ovo je sada rat u Siriji i Libiji. Faktički mehanizmi pristupa borcima su slični, uz napomenu da je mreža sajber prostor omogućio da se značajno lakše komunicira. A kakva je situacija ovde kod nas? Jesmo mi ovde bezbedni? O tome ćemo razgovarati sa našim sledećim gostom. To vas pitam da prokomentarišete iz ugla dve informacije. Sporazum koji juče u Berlinu potpisao ministar unutrašnjih poslova Srbije o saradnji sa nemačkom policijom, a u isto vreme ovde kod nas boravio je predsednik odbora Bundestaga za evropske poslove, dakle visoki funkcioner Bundestaga. Nama je to zvučalo da mi imamo podršku Nemačke za sve što radimo. Ne samo što radi vlada, nego da i naša zemlja prosto ima podršku za sve što radi. Pa nekako juče, zbog svega što se dešavalo, mi smo to gledali i kroz prizmu bezbednosti. Da smo nekako bezbedniji kada imamo tog visokog predstavnika Nemačke ovde. Smo pravu. Znači, poseta nemačkih parlamentaraca i poseta ministra unutrašnjih poslova Nemačkoj uklapa se generalno u politiku vlade Republike Srbije koja gaji takve iste odnose i sa Ruskom federacijom, ali i sa Sjedinjenim američkim državama, sa Francuskom republikom, sa Italijom, sa Kinom za ove dve godine koliko je vlada Aleksandra Vučića ovde. Znači, značajan niz aktivnosti je odrađen na povezivanju bezbednostnih struktura, službi bezbednosti. Nemojte zaboraviti da ako ste pratili medije, da posle terorističkih napada u Kumanovu i u Zvorniku naše službe bezbednosti su podignute na najviši mogući nivo. I formiran je štab kojim koordinira komandant žandarmerije dole na jugu Srbije. Tako da vlada Republike Srbije kao nosilac tih aktivnosti vrlo budno prati kretanje na terenu. Da li ovo treba da bude alarm sada i za Srbiju? Pa, alarm, teroristička opasnost postoji. Teroristička opasnost kao takva je definisana i u strategiji nacionalne bezbednosti i u strategiji odbrane. I nalazi se u brojnim propisima od zakona o policiji i zakona o osnovu uređenja službi bezbednosti. Faktički, mi imamo kapacitete i mi pratimo, kao država, govorim s aspekta Republike Srbije, mi pratimo stanje. Ali kao što vidite, vi nikad ne znate šta je u glavi čoveka. Vi imate izvršioca terorističkog akta koji može biti pojedinac, evo kao onaj što se razne u poslastičarnici sa bombom. To su, jeli, psihopatološki motivi. Ali za razliku od ovih u Briselu, rekao je, izađite svi. Rekao zaposlenima da izađu. Ali čovjek je mogao i da se raznese u poslastičarnici i da bude teroristički akt. Znači, to je jedan fenomen 21. veka, imamo teroristu, individualca, koji je, recimo, samo do pre 30 godina bio nezamisliv u teoriji. Kao teroriste individualice.
Puno hvala, profesor, što ste bili gost našeg programa. Profesor dr. Goran Matić, on je naučni saradnik Instituta za uporedno pravo i profesor univerziteta.